Dobro, prepustim. Arso, Jovana... Ja sam favorit i završavam. Ova je već prvi u njenim očima. Kaj ne, je moj favorit? Ja sam zvezda. Da, ti iš kao prvo. Dobro, za svakako nešto je rekao. Pa to je ta fora, znaš. Da, da. Za svakako je nešto rekao. Šta bi Danica sad rekao? Ne, ovo je kako. Danica je drago. Dobro, rekao je. Svi su zvijezde, znaš. Što si za nju najveća? Tek da, sutra je rekla. Kad je prespavao. Kad je prenoćila malo. Brate, jel možemo u krevetec? Osima je lepo rekla Osimo Đurđević. Ну, су рекла да је не воли. Ни је рекла да има шапку. Он је опасан. Па ни је рекла да је не воли, него да ти не волиш. Видеће ма како он глумео сад овде споту. Оће ли онда бити бутмасти или ће бити секси? А? После кастинга је рекла да добро врцелиш. Опасан је. Па као нис. Она зна ко је опасан. Ma daj, Đorđe, molim te, ne prežuj. Glumi tu naivnost ovdje pred ljudima. Ona prežuje samo žena, bolje, ne ja dve učiste u glavi. Ali umije pročitati novine. Novine? A pa znači, a kako je to već? Sad kada je sad ovaj Đorđe. Jete dotiče. Đorđe zvijezda. Sad pozdravim ovaj beton ovdje, majku. Aj, pusti nas da idem spati, ne mogu, ne mogu. Ona umije pročitati novine. Aj, tačka, aj sad učinjeni. Aj, ponovi još jedan, ajde, brat. Pa da ću mi pročitati da si zvezda. Da je pročitala u novinama nešto za tebe. Da si zvezda, bre. To je htjela kaži. A daj, Dragana, man. To je htjela kaži. Tek sad je tvoj. Ne treba mi prevodi. Ajde. Đorđe, i koji ovaj zaključni tvoj komentar na sve? Prvo što ćete da kažemo? Venera je... Brati, ako Fenari ovdje završamo, je li još neko šeće? Govori veliki brat, ukućani. Svetlo u sobi je ugašeno. Joj, kako si nacišu, a to je kateć! Bježi u akvotu! Bježari, a puto... Kako se vidiš pod mene? Ovo je ludi, ovo... Čekaj, čekaj, šta te pocijela? Nije rekla ništa o meni, u suštini o meni je rekla sve najbolje. Pa dobro rekla, Dragica mi se dopada i ništa drugo. Pa šta, pa zbog čega ti sad potenciraš prvi ću o zvezdi? Kad ti fino dobro znaš da je u suštini zvezdu, ta zvezda najveći problem. Pa misliš da će da je vrati? Naravno da neće da je vrati. Pa vrat ima koju zvezdu. Pa naravno da ima, šta sad trebam ja da se ubijem zbog zvezde? Pa ne može da ubijem, nego će da kaže poslije. Se pozove ga tamo ko je on. Pa što nije pozvao? Pa dobro, čeka da će mu metalno će ga pozvati i kaže vrati to Dragici nazad. Jesi siguran? Ne, no šta će radi bro? Pa zašto je postavljeno veliki vrat? Pa što mi nisu vraćene stvari koje su uzete do sad? Nisam tu zelan ni stvari, ja sam si sredio. Znam, ali Radašine, mrzite, bolestne komentarije, fino znaš koliko mi znači zvijezde i još ti kažeš uzeli su. Pa šta uzeli, pa šta ćemo mi sad? Da li ti zve... Ti stvarno si nenormalža. Pa nenormalža. Šta sam rekao? Pa što mi pominje zvijezdu? Dobila si zvezdu samo. Pa šta dobila? I gdje je sad? I ja sam rekao uzeli ti zvezdu. Evidentno je da meni stvari nestaju. Ovo što si došao kod mene? Ja sam ti gdje uzela? Nisi. Ja nikome nesam rekao, nikome nesam. Pa nije ni Manuel, ja sam to učeo. A kažem, nesam ni čašku i sam uzela. Jedino za Manuela tvoje. Pa onda što? Nikad ne bi uradio. Ja uvijekam dobila si zvezdu, a ona kaže ti mi priča za zvezdu. Zato što nije Eto, neće da zgora. Šutno ti neće li... Evo, da prođem dva put pored tebe i da neće mi kažeš ništa. Ja ne bih te se pitao nikad. Nisam ni tikvu zvezdu. O, jeba. Pa nije, no ja kažem, ja znam da nije. Ti obrneš onda. Ja sam rekao, evo, da ti si dobila zvezdu. I ti onda... Dobro, radiš, ajde sad. Ne, ja sam rekla za njega da znam da on nije. Za 100% nazad. Ja ti ne sam rekao ukraditi, nego rekao, dobila si zvezdu. Pa šta, kakve koriste što dobila? Kako? Pa što li je dala mene, ja bih go čuva. Ja bih smer Pa evo, ima da ostavim šta bilo onda da to niko... Ali to meni svi uzimaju, ja nikom ništa ne uzimam. Ne može svi ti uzimati, ja ne uzimam ništa. Vi kaš Manuel ti ne uzima ništa. A rekao sam da ona uzima. Svi ti uzimam. Ne može svi, to su dvojica, trojica može da ti uzimam. Pa da. Pa onda kako svi ti uzimam. Ali znaš što čemu je poenta u ovoj kući? Što se sve vrti oko jedne te iste stvari i što mene puče kurac više od svega toga. Uzimaju mi se tablete, uzimaju mi se gačice, uzimaju mi se brushalteri. Mislim, stvarno. Ma ja ti ne uzimam ništa. I kad mi kažeš nešto, ide ljudi, ja ne bih uzela da donesem. Mogu ti donesem eto sok, da ti donesem šta hoćeš iz vetrina, ali... Uzra se! Ne moj više, brad, ne moj! Žuce te, Jovana, na ljuce se noći! Zašto? Jec, da bucmo si. Pa dobro, šta?
Sven je lepo rekao, hvala. Pa vidiš, žena šta ona... Ona je ovdje... Nema da se ja nikdje. Ona slavna, nema ga, nije slavna, šta sad? Nego ona videla koji ga mrzi. Ne, pa ona je... Rekla i ovdje tamo još za sto dok smo sedeli, pa posle ovdje svima je rekla. Ovo je samo, vidiš da je tu isto bila zbunja, ne može da se sjeti šta, samo što ušla, ajde. Ma dobro, vidjela ona koji gumazi koji šta koji razgovaraš, što nije rekla tebe, što nije rekla za mene. Nego vidi da je stvarno, dobro, a Karlo vidi što gumazi. Vidi Đole što gumazi, ona vidi to, i da ne vidi. Jeba ga ti ne vidi sad koji te ne podnosi. Mislim koji mrzite. Znači, vidi se to. A njemu sad krivo, a ona vidi, znači, da mu ne bave. Izlazuje na tamno ovamo. Još Karol je noć izlazio, neka čeka, mu reče, čeka da bežiš. A mene je rad Dašin, ne može da radiš, nego rad Dašin. Dobro, više ti štimo je kad te hvali neki nego, još Zvezdar, nije Zvezdar, Đolika nije Zvezdar. To nije Zvezdar. Evo. Ma, da nije. Evo, da pričamo tu. Sad njeno, sa što kolega mi se ne... Ne, da bude samo bezobrazno. Je, bolje onaj koji je dobro. A vamo njoj kao... Ja bih sve jedan disko je bacio na lomaču, bre, šta ona meni tu više pravila tvoje? Ne, mora. Valjda, to postavit će popularan kad umre. Da će pojede kaći. Je, prodala ti to neš. Ne, kre je. A ja je branim ovdje. Njoj, ne braniš ovdje, ona tebi tako. Ali sve kad kaže, Jovana najviše će napraviti kao najviše liča mene, ali ima mnogo da uči. Treba da razvi još nešto osim bezobrazluka. Osim bezobrazluka, da. Je, nema ni jedan talent. Ne može niš da kaže, fino. A kao ti možda me glumiš, a poslije Karlo mogli bi i ti da me glumiš. Znači, pa sve ti uvali, a ja da sam rekao, mogao bi, ti bi, šta vam da bi ulega, ali sad te, zbog tebe. Bože, svašta. Da li će neko da je glumi, pa nju može glumi koce. Mogu i Enis da je glumi, da je htio. Samo da stavi periku, nema mnogo velike razlike. Pa kažem nešto za Karleušu što me razočarala. Kako, ako baču ti... E, a ja je volala sve ove godine. U pravu je moj tata. Ako dođem do reči kad Dragana pričala 24 časa? Ne može dođe niko do reči. Ali ona i dalje moj idol, ja nju i dalje volim. Znam da nije mislila ništa loše. A Karlo kaže, mogu sam ja glumi, pa može ko hoće da glumi spot u nju. Šta? Prosto. Karlo, ti upaljaču mantilu. E, ili je na stolici ili u mantilu? Nije na stolici. Onda u mantilu. Jovana, nemoj pušta, aj smiješ. Ne, nisam rekao ja da mogu da gledam, nego ona je rekla. Šta da može? Znaš da je ona rekla.